Dobar dan, dragi naši, evo pozdrav za sve vere i nacije. Ovdje sam s mojim sinom, Lazarom. Lazare, sine, kaži dobar dan. Dobar dan. Rešili smo da odsviramo jedno lepo užičko kolo za sve vas. Nemoj da svira žano, stisni pa use. Ne mogu 100 puta da snimam uvod, konju. Čuti malo. Znači, kad ja kažem da krećemo, krećemo. Znači, jedno lepo, užičko kolo, u H-duru, pa da počnemo, Lazare, sine, počni. Čekaj, stani, pritisni pa use, ne možeš tako da sviraš, znači, 2 put sa srednji, 3 put s prvi prs. Pa trileri da ne koristim. Pa koji trileri, nisam ti rekao, ja ću to da svira tata. Ajde ponovo. Rekao mi da će iz opštine 43 broj. Ma 42, rekao sam. 43, rekao mi da će 3 put bez ove. Evo ga domaći, počni, počni. Domaćine, ajde da daš nekstu paru, ženi ste. Znamo, znamo mi se. Čekaj, stani, pa nismo bili mi juče, to bio moj brat Daniel. Druga smena smo. Drugo, mi smo druga smena danas. Daj 1000 dinara, Bog ti dao zdravi, deci, sreću, pare da podelimo. Svirej. A čekaj, bre, juče ste bili vam dado 2000. Jaj, bre, pa vi ste se, bre, preplatili na mene. Ha? Pa greota, kume, da grešiš dušu, ženi se, lepa ti žena kao Kassandra. 3 dana je gostinsko, da odsviramo nešto za tvoju duša, onako da bude, čekaj malo stani, da bude onako baš štimug, da ti bude merak. Pa dobro bre, ajde, ajde, znate na što da odsvirate, ajde svire. A znamo kume, kako ne znamo. Proliči na moje namestiće, uđe vakcije. Čekaj bre, stani polako, ali umete bre nešto drugo osim Đurđevdana. A znamo kume, što se ljutiš, Ajde, evo, ajde, ajde, popitaj neki u zdravlju, ajde. Dobro, možeš jedna gratis, ajde, sviraj samo, sviraj.